Ništa se revolucionarno nije dogodilo ove sedmice, ali se događalo mnogo toga što će nam u nastavku menjati živote. Konačno znamo, plate u javnom sektoru i penzije bit će manje od 1. novembra. Oni sa niskim penzijama i platama do 25.000 ne treba da brinu. Njima neće ništa biti oduzeto. Dobijaju šansu da nastave da žive svoje bedne živote na koje su već poprilično navikli. Ljudi kojima će plate i penzije biti umanjene dobijaju priliku da okuse gorčinu nemanja nečega. Doduše, bit će uskraćeni za stvari koje ovi drugi koji su navikli da nemaju nisu ni sanjali da imaju, ali će im biti teže. Njima su nešto uzeli, za razliku od onih kojima nikada nisu ni dali. Neki će zbog umanjenih plata kukati u sebi, a neki glasno da ih svi čuju, kao prosvetari recimo. Doduše, oni su i uvertiru za kukanje napravili. Traže od vlade da se izuzmu od uzimanja od njihovih plata, jer žive, kako tvrde, kao prosjaci na beogradskoj pijaci. Ne znam šta da kažem, a da ne uvredim prosvetare. I neće biti da su siromašniji od mnogih siromašnih u ovoj zemlji. I neće biti da su jedini koji teret siromaštva nose na plećima. A što bi onda oni bili izuzeci? Da pokažu možda na primjeru deci da neki ipak mogu da budu privilegovani. O advokatima ne bih, oni su posebna fela. Štrajkuju više od mjesec dana i teško se dogovaraju i pregovaraju. Sve što nije po njihovom ne važi. Nema kod advokata ustupaka. Oni traže ono što im pripada i kraj. A da li im stvarno pripada, to je druga priča. Oni koji se bore za pravdu smatraju da treba da se bore do kraja, makar ta pravda ne bila pravedna. Naš premijer se pohvalio krajem sedmice da Srbija ima makroekonomsku stabilnost i da vlada preduzima mere fiskalne konsolidacije koje će nam doneti bolje sutra i da je sve to u odnosu na građane transparentno jer im se otvoreno kaže. U prevodu da smo u groznoj situaciji i da sve ono što vlada radi mora da se radi jer ako se ne radi koliko sutra ćemo biti u još groznijoj situaciji i tek tada nam spasa neće biti. Pa kad čovjek stavi prst na čelo, promućka glavom i malo bolje razmisli, dolazi do zaključka. More, dobro je što imamo tu makroekonomsku stabilnost i što je vlada preduzela te mere fiskalne konsolidacije. Mogli smo ladno i da pocrkamo odmah. Cele protekle sedmice najavljujemo i dolazak albanskog premijera Rame u Srbiju. On je uoči sastanka tražio da sastavlja protokol posete i ključeve Beograda kao i održavanje političkog skupa u Preševu. Da neće možda i paradu da mu napravimo, pa nije on Putin. Meni je pravo da vam kažem bio zanimljiv duel premijera Aleksandra Vučića i bivšeg premijera Zorana Živkovića u Skupštini. Poslanik Nove stranke Živković u Skupštini izjavio da je brat premijera Vučića Andrej vlasnik jedne privatne firme. Naljutio se premijer, bacio Živkoviću rukavicu i ponudio ostavku ukoliko to dokaže, a ako ne dokaže da sam podnese ostavku. Ili vi ili ja, gospodine Živkoviću, rekao je premijer i dodao da se ne mogu bez posljedica iznositi laži i uvrede na račun bilo koga, ovoga puta na račun njegove porodice. Zašto ne mogu? Pa laži su i bile sredstvo mnogima da dođu na vlast i da uz pomoć laži poberu kajmak kojim će se sladiti do kraja života. Nego da mi malo svratimo i u naš Niš. Ovde počinju političke igranke. Na pola mandata gradonačelnik najavljuje promene u gradskom veću. S obzirom da su većnici Srpske napredne stranke sa duplim funkcijama nekim milom drugi silom otišli, valja popuniti njihova mesta. Ali će prilika biti iskorišćena da se veće rekonstruiše u celini. Socijalisti poručuju: mi smo uz naše koalicione partnere, dakle u SNS, ali mogu biti promenjeni i naši većnici ako ne valjaju. Dobra poruka ako je časna i poštena. URS već digao ruke od vlasti, diže belu zastavu i poručuje: ma radite šta hoćete, mi onako odavno nismo u vlasti. Tako će gradonačelnik imati priliku da gradsko veće potpuno rekonstruiše i učini ga boljim ako Bog da. I što bi rekao naš običan građanin, valjda će nam posle toga biti bolje. Sa gore navedenom pričom ima veze i zamjenik gradonačelnika Ljubivoje Slavković, koji više nije član stranke koja ga je tu dovela, jer, kako kaže, njegova stranka nije hteo da se odrekne jedne od funkcija i nije sledio naredbu vrha ove političke partije. Ako je tako, onda je to bez veze s njegove strane. Nije hteo da se odrekne jedne, a sad nema ni jednu. Tužne su priče političara, da znate.
nije njima lako. Čas i na nebu i u zvezdama, a onda na zemlji i u blatu. U politici na duže ostaju samo neki. Neću da kažem koji. Nije za televiziju, a nemam pogodniji termin. Bilo je problema i sa grejanjem ove sedmice. Taman se zagrejaše radijator, a ono kvar, širokih razmera. Direktor toplane se ubio objašnjavajući narod ne sluša, samo kuka i ponavlja, pomrzo smo se. Razumem ja građane, i kod mene nije bilo grejanja, ali razumem i direktora. Ne razumem samo jednu stvar. Zašto smo narod koji jedva čeka da nešto ne razume i da nekoga zbog nečega optuži? Pa teško da ćemo da se ogrejemo dok se kvar ne popravi. Jel kod vas veš mašina koja se pokvarila može da pere pre no što je popravite? Malo razumevanja svih za sve nije na odmet. Ipak se nismo pomrzli. Razuman čovek prilagođava sebe svetu. Nerazuman prilagođava svet sebi, zato sav napredak čovečanstva zavisi od nerazumnog čoveka. Reče neko pametan, ne mogu da se setim ko, ali mi je misao baš legla.